uveče. Jutros bi trebalo da počne evakuacija sela Jasenovik zbog mogućih komplikacija pri uklanjanju dve cisterne sa amonijakom koje su iskliznule iz šina. Lidija je na licu mesta. Lidija, reci nam šta se trenutno dešava. Pa Branko, u Jasenoviku je od jutros neobično hladno. Ljudi još uvek nisu počeli masovno da napuštaju svoje kuće, iako su dobili naredbu da u Jasenoviku ne bi trebalo da budu danas i sutra u periodu od 7 do 17 časova. Sporadično oni odlaze, uglavnom, kako su nam i sami rekli, odlaze na posao i, kako pretpostavljaju, zadržat će se u gradu duže vreme dok železnica ne bude završila premeštanje prve cisterne na pomoćni kolosek. Iz infrastrukture železnica su prethodnih dana najavljivali da taj postupak treba da traje negde oko 6 sati samo za jednu cisternu, zato je evakuacija i predviđena da traje 2 dana s obzirom na to da su dve cisterne iskliznule iz šina. Gradski štab je doneo naredbu da se evakuišu i životinje. Očekuje se u ovim trenucima da pristignu kamioni koji će prevoziti domaće životinje. U Jasenoviku živi oko 360 ljudi, a kako su nam sami meštani prethodnih dana govorili, ima dosta životinja, negde oko 500, blizu 500, rekla bih tačnije, ovaca. Čak jedan od meštana ima stado od 100 ovaca. Da li će tu biti nekakvih problema i da li će taj postupak biti komplikovan, dakle, prisustvovat ćemo i proveravati. Ono što smo zabeležili od jutros kada smo i mi stigli ovde, došli su radnici javno-komunalnog preduzeća Medijana kako bi pomogli eventualno pri utovaru životinja. Tu su različite službe, Crveni krst je tu, veterinarska stanica i svakog trenutka, kako se očekuje, evakuacija bi trebalo i da počne. Branko. Lidija, najlepše hvala na ovim poslednjim informacijama.